Dobro, čujemo se. Evo nas, nastavljamo. Dakle, prešli smo na posao, ups. Sad se bliži 10, pa onda moram da vodim računa o tome koliko traju predavanja. Za malo da zaboravim da uključim štoperice. Evo nas. Dakle, počinjemo. Dakle, ove godine sam predavanje počeo sa bojlerom, zahvaljujući nevaljalom grejaču koji je crkao, pa sam morao da pribavim grejač da zamenim. I onda, ajde da vidimo kako temperatura ovde će biti T, zavisi od vremena, ovde će biti T. Dakle, ovi koji audio gledaju, postoji razlika, dakle, ovo je velika od T, to je temperatura, ovo je vreme. I ovde ću da nacrtam stanje prekidača. Ok. Kako izgleda stanje prekidača? Dakle, S, taj S je ovo ovde, to je termostat. Dakle, to je termostat, ovde, hop. To sam već pokazivao i kod njega možete da podesite temperaturu. Dakle, ovaj termostat je neki iz mog šteka koji je ispao pa je polomljen, pa ne čujete kako klikće, ali nema veze. Dakle, šta se događa ovde? Vi imate nekakvu temperaturu T, nula koja je, da kažem, temperatura ambijenta, temperatura hladne vode. Onda imate maksimalnu temperaturu, to će biti T max, i imate minimalnu temperaturu, to je T min. I sad, šta se događa? Događa se to da vi u početku uključite grejač. Imam T max, imam T min, i meni interesuje kako izgleda karakteristika termostata. Kako ja da karakterišem termostat? Šta je njemu ulazna veličina, šta je njemu izlazna veličina? Njemu je ulazna veličina temperatura, evo ovde T. A šta mu je izlazna veličina stanja prekidača S? Ok. I sad, ovde je temperatura, ovaj deo karakteristike mi neće biti, ups. Ovaj deo karakteristike mi neće biti potreban. Dakle, ovde neka bude T min, T min, ovde neka bude T maksimum. Ta razlika nije nešto mnogo velika. I sad, šta se događa? Ako je temperatura ispod T minimalno, šta se događa sa prekidačom? Prekidač je uključen ako je temperatura ispod T minimuma, evo ga ovde. I onda tera tako dok ne dostignete T maksimalno. Kada dostignete T maksimalno, vaš se prekidač isključi. Ako je temperatura preko T maksimalno, logično nećete da dogrevate. Prvo, neće da bude, nema šanse da dođe preko T maksimalno, do da vam odjednom dođe komšijska vruća voda u vaš bojler, što je next to nemoguće, ne mogu da zamislim takav scenariju. Onda, kada se voda troši, odnosno kada se uliva hladna voda, kada topla voda odlazi, temperatura pada. Kada temperatura padne na T minimalno, ponovo se uključi termostat. I onda šta se događa? Vi se vratite po ovoj petli. I ovo vam je hysteresis window control, dakle, evo da ga ovde napišem, hysteresis window control. A, je lepo zvuči za termostat, za bojler. Hysteresis window control. Dakle, to mi je način kako funkcioniše svaki bojler, kako funkcioniše svaki termostat. I to je ta kontrolna petlja. Ta kontrolna petlja je rezistivna. I ona je dosta dobra, neću sad da vam uvodim utkina i sliding mode control. E sad, šta se događa? Dakle, kad imate dolivanje snage u bojler, u zavisnosti od toga, naravno, tu ima još promenljivih stanja koje utiču, da li se voda troši ili se ne troši. Hajde pretpostavimo da ste uključili bojler i da ne trošite vodu, ne dirate ništa sa slavinama. Onda, temperatura od sobne, nije to sobna, to je vodna temperatura, to je temperatura vode koja je iz česme, dakle, temperatura česmovače, on počne da se greje i to je neki eksponencijalni rast, ide do ovde. Onda, posle toga, počne da se hladi. Onda, posle toga se uključi, čekajte ovako, vode ide relativno brzo na ovo, recimo, ovo i ovo su tu negde, dakle, evo, tako je išlo, pa onda se opet hladi, and so on. E sad, šta se događalo? Dakle, kako je bilo stanje prekidača? Dok se nismo isključili, stanje prekidača je bilo uključeno. Dakle, ovde je 1. Ok, ups, šta je bilo pre? Pa pre je potpuno sve jedno šta je bilo. Čekajte, kako ćemo da označimo da je bilo potpuno sve jedno? Zašto? Zato što pre toga, kad je... Pretpostavite da ste vi servisirali bojler, šta ćete prvo da uradite kad servisirate bojler? Pa da isključite struju. Pa kada isključite struju, najverovatnije je bio uključen prekidač, ali to što je bio uključen prekidač, taj termostat možda nema nikakve veze. Dakle, može da bude uključen, može da bude isključen, pošto ste struju isključili, nema nikakvog grejanja. Dakle, počinje relevantno sa trenutkom T jednako nula,
sa uključenjem struje. Dakle, vi ste uključili prekidač od bojlera, kada ste završili posao i sad hoćete da vidite kako cijela stvar radi, on greje, kada zagreje vodu, onda se isključi i kad prođete jedan ciklus bojlera, vi ste završili posao. Dakle, sigurni ste da to radi kako treba. Onda ovde će da bude isključen. Kad hoćete da skratite vreme stanja isključenosti, vi pustite toplu vodu da iscuri, pa ona iscuri, uđe hladna voda, temperatura u bojleru padne i uključi se ponovo. Evo ga. I to je to. E sad u ovaj slučaj je malo ustaljeno stanje karikirano, obično relativno kratko je uključen, a relativno dugo je isključen da pokrije gubitke ako ne dirate slavinu. Ako dirate slavinu, čim ode topla voda, gotovo je uključuje se bojler. I to otprilike ovako izgleda. E sad što će meni interesovati? Mene će interesovati otprilike ovaj deo ovde. Evo ovde počinje ponovo punjenje bojlera, čekaj, ovde mislim da prenosi to. To će bude recimo ovde, ovde ide T. Čekajte, ovako, ovako. Dakle, produžimo vremensku osu T, produžimo vremensku osu T. Evo ga ovde bojler, tak, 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 tak. I evo ga. Ako je sve termički ustaljeno, dakle, spoljna temperatura je ista, gubici usled izolacije koja je loša na bojleru su konstantni, tako dalje, vi ćete u jednom momentu da se ustalite, ovo baš nije nacrtano kao ustaljeno, dakle, ovo ovde će vam biti neki vremenski period koji ću da zovem DTS, ovaj period ovde ću da zovem TS, a ovo će biti isto toliko koliko je ovo, dakle, DTS. Dakle, kada se sve ustali, kada su vam stabilni uslovi, dakle, ne trošite vodu, samo imate gubitke usled spoljne temperature koja je konstantna i niža od temperature vode u bojleru, vi ćete se ustaliti u nečem ovako. Nije lepo nacrtano, ali je podnošljivo nacrtano. I mene će sada to biti interesovati da ja to malo proučim. Ja ću sad to da proučim, da vidim kako meni srednja snaga P, koji je jednako P srednje, vašeg bojlera, celog bojlera, bojlera kao celine, zavisi od duty ratio D. Međutim, pre nego što uđem u to, da definišem duty ratio i niz drugih stvari, ja ću da obrišem ovu tablu. Dakle, sad opet bi bilo jako zgodno da vi postavljate pitanje dok ja brišem tablu. Sad sam otkrio novo sredstvo za odlično brisanje table, zato što sam staro sredstvo za brisanje table potrošio. Evo ga. Ovo ima manu što se spori i suši od onog prethodnog, pa morat ćete da postavljate pitanje ili da pravimo dramske pauze dok se ne osuši, da mi se ne razlije flomaster. Evo ga, recimo gde je to. E, dobro, gde ja uzmem novi flomaster, neće da škodi, tamo da iskoristim vreme da se osuši. I sad evo, nalazimo se u ustaljenom stanju. Dakle, prošli ste ovaj startup tranzijent, ovo vam se zove startup tranzijent, kada nešto uključite po prvi put, i sad da se on ustali na nekom svom odzivu. I onda će mi stanje prekidača, odnosno termostata, izgledati ovako. Evo ga ovdje S, ovdje će ići T. I to će biti periodično. Dakle, tokom nekog vremenskog intervala, koji ću ja zvati D puta TS, će biti prekidač uključen, odnosno termostat uključen. A tokom ostatka periode će da bude isključen. Te ostatak periode mi označujemo sa D'TS. Ok, dakle, to je D' puta TS, ajde. A ukupno vreme trajanja periode će da bude TS. Ovde je 1, ovde je 0, ovde je 0 i ovde vreme T. Ja mislim da ću napisati. Dobro. Šta mene sad interesuje? Čekajte grejač. Ajde sad malo da se opet bavimo tehnikom modelovanja i razumnim modelovanjem. Ja se uvek, kad je to u pitanju, setim jednog studenta koji je nekada, pre nekih 20 nešto godina, radio ispit iz električnih merenja i tada je bilo još uvek se pitalo ono kretanje elektrona u katodnoj cevi i tako dalje. I uzme da napiše jednačinu i jednačina bude tri vežbanke. Dakle, šta bude sa jednačinom, uzeo je, uračunao je gravitaciju. Sada možete zamisliti užas da uzmete da uračunate gravitaciju na kretanje elektrona koji proleće kroz katodnu cevu. I naravno, jednačine su ogromne, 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 i na kraju kaže, dobro, ali pošto je sve to tako kako jeste, zanemarimo gravitaciju i izbacimo napad. Sada ćemo da uradimo to odmah. Dakle, nećemo da vučemo neke komplikovane jednačine da bismo ih posle pojednostavili, nego ćemo da izvršimo odmah pojednostavljenje. Šta znači odmah pojednostavljenje? Kakav je konvertor bojler, odnosno termostat u bojleru? Jer jedino što vam konvertuje na izmenični napon koji dolazi na bojler, u na izmenični napon koji se nalazi na grejaču,
je termostat. Dakle, termostat je sam po sebi, ako gledate formalno, ciklokonvertor. I on konvertuje neizmenični napon u neizmenični napon. Međutim, kolika je perioda neizmeničnog napona? Imate frekvenciju koja je jednaka 50 Hz. Ako je to 50 Hz, period je 20 milisekundi. Koliko vam je bojler uključen? 20 milisekundi? Ne. To su ne sekundi, nego nekoliko minuta do pola sata, sat. Pa onda se isključi nekoliko minuta, pa se ponovo uključi na par minuta, pa se isključi na par minuta. Šta vam znači 20 milisekundi prema par minuta? Ništa. Prema tome, kako ćete vi da modelujete vaš sistem? Vi imate jednostavnost sada da kažete ovako, čim polako. Ja imam opciju da nemam ništa uključeno, to je u redu, to odmah mogu da modelujem. I drugu varijantu, da ovdje imam 220-230 korena iz 2 volta sinus omega 0 t. I da ovdje imam otporak. To što je ovdje neizmenični napon, za termičku konstantu ovolikog grejača 20 milisekundi se ne vidi. Osim toga nije mi bitno 20 milisekundi nego 10, zato što sa kvadratom napona mi ide disipacija, pa mi je disipacija periodična sa 10 milisekundi. Dakle, to je meni praktično DC. A koliki je ekvivalent, koliki je ekvivalent ovog neizmeničnog napona u DC? To vam je ekvivalentno, evo da iskoristimo vašu notaciju iz matematike, sa DC naponom od 230 V. Dakle, to vam je pojam efektivne vrednosti, je zato uveden da biste mogli da ga ekvivalentirate sa DC izvorom. Prema tome, ja se ću sad da pretpostavim da je meni bojler, umjesto na izmenični napon gradske mreže, ukačen na 230 V DC, da mi se ovde nalazi prekidač i da mi se nalazi ovde otpor. Zašto? Zato što šta, sad ja treba da filozofiram u kom sam deliću periode uključio, pa da li je tu bio napon manji ili veći, pa da integralim koliki je napon efekt... Relax. To je ekvivalentno jednosmernom naponu od 230 V koji se nalazi na grejaču. Ok. I to je to. Ako je to tako, ako sam ja moj sistem koji ima neizmenično napajanje, ekvivalentirao sistemom koji ima jednosmerno napajanje, ovde mi je grejač koji se zove R, ovde mi je grejač koji se zove R, kako meni izgleda napon na grejaču? Tako ovako. Dakle, ovde će biti dr napon na grejaču, ovde je vreme t i danas, ovde je dts, ovde će biti 230 V, onda ovde nemamo ništa, jer je grejač otvoren, onda imamo 230 V. To je to. Znači. Znači, sledeća stvar je koliko je IR. IR. Pa IR je VR kroz R. Evo ga te. Dakle, IR je jednako VR kroz R. Dobro. 230 V. Koliko treba da bude jednosmerna struja, ekvivalentna vrednost struje, ako imate grejač od 2.3 kW? Zašto? Ajde kažem lako. P grejača je jednako 2.3 kW. Zašto? Zato što, ja ne znam koliko je ovaj grejač, ne vidim ovde napisano, to jest, da li je uopšte napisano, ja koliko vidim nije ni napisano, a ko zna da bi vidio, tu su negde, dakle oni su vam tu negde, od kilovata do 2.5 kW, dakle neka bude 2.3 kW. Zašto mi je to zgodno? Zato što kada 2300 W podelim sa 230 V, dakle ovde su W, 0, 0, 23, 23 se skrati, to bude jednako 10 ampera. Zašto? Zato što je vat jednako volt puta amper, primate volt puta amper, kroz volt, električna merenja, ne znam više šta da radim, da studenti počnu da pišu jedinice mere, volt i volt se skrati, to je 10 ampera. Dakle, kolika je struja prekidača, pa struja grejača, pa nije baš malo, to mi je ekvivalent, efektivna vrednost te struje je 10 ampera, solidnih 10 ampera. 10 ampera. To je i sad, kolika vam je snaga? Snaga na vašem grejaču, P, čekajte ovdje, trenutna vrednost, PR, ovdje će izgleda ovako, izvučem ovdje, e sad pomoćni račun, među rezultati mogu da se obrišu, obrišem na to. Ovdje je T i evo nas, ovdje je DTS, ovdje je TS, ovdje je 0, ovde imamo 2300 W, ovde imamo 0, ne grejemo ništa, ne dolivamo energiju, ovde imamo 2300 W.
Ono što vam nisam uradio, ovde vam nisam pokazao da je ovo odziv kao odziv kola prvog reda, da je eksponencijalan odziv. Morate da napišete jednačine toplotne da biste to pokazali, međutim to je neka fizika 1, 2, 0, ne znam ja koja, neću to da vam pišem, nije mi u opisu radnog mesta. E sad, šta sam ovde hteo da uradim? Hteo sam da vam pokažem kako vam srednja snaga na grejaču, ovo P koji je P srednje, ili ako sam ga već ovde označio PR, to što bude PR srednje, zavisi od duty ratio. Dakle, prvo što je D? D se zove, dakle nije jednako, nego se zove duty ratio. Ok? A taj duty ratio, on vam je jednak, dakle D vam je jednako trajanje ovog intervala, kada vam je uključen grejač, to je dTS, kroz ceo period, a to je TS, znači to je jednako dTS, kroz TS, TS i TS se skrati, to je jednako D. Dakle, to je duty ratio. Takođe, imate ovaj drugi interval, kada je prekidač isključen, to je dTS. Kako vam je dTS plus dTS jednako TS, a ovo TS je perioda u periodičnom odzivu, koju ćemo da zovemo switching period, zato što ovde imamo nekakav switching, ovi ti TS-ovi se skrate i dobijete da je D plus D prim jednako 1. I to ćemo mi dosta često da koristimo. Dakle, što vam je D? To vam je deo periode tokom koga je prekidač uključen. Šta je D prim? To je deo periode tokom koga je prekidač isključen. Kako prekidač može da bude samo uključen i samo isključen, ne može da bude ništa treće, onda vam je D plus D prim jednako 1, jer kad ta dva saberete, morate dobiti celu periodu. I to je to. Dakle, uveo sam vam duty ratio, uveo sam vam D. E sad, ovo vam je PR. IR, VR, to je u redu. A kako izgleda PIN? Kako izgleda ulazna snaga? Gde je šema? Nema šema. Imam šema. Evo je ovde. Ovo je ovde, IR. Jel imam IR? Imam. Koliko mi je ovde? Ovde mi je VIN, to je 230. A ovo ovde mi je opet struja IR. Prema tome, imam VR koji je 230 volti puta 10. To je PR. A kako izgleda PIN? Ovo smo, ajde, mogu to da nacrtam časkom ovde, evo ovde, isto. Ovde će da bude vreme T, spustim dole, spustim dole, evo ga. I šta će bude ovde? Dakle, evo ga, P in. Tu stalno množim 230 volti sa 10 ampera kada je uključen prekidač. Kada je isključen prekidač, kada je termostat isključen, množim se 0. Dakle, evo ga, i ovde mi 2300 vati, ovde mi 2300 vati. Prema tome, meni je P in jednako PR. Dakle, P in je jednako PR, pa mi je to, pošto mi je to na nivou trenutne snage, meni je koeficijent korisnog dejstva izvesno jednak 100%. I što se tiče bojlera, tu je zaista koeficijent korisnog dejstva praktično jednak 100%. Dakle, svu energiju koju ste doveli električnu ste pretvorili u toplotu. Čak i ono što se ne pretvori u toplotu gde treba, što se pretvori na prekidaču termostata, i to vam greje okruženje. Dakle, u principu, konverzija električne energije u toplotu je obično dosta dobra delatnost. To ima dobar koeficijent korisnog dejstva. U svim drugim slučajevima, koji nisu bojlerske aplikacije ili grejačke aplikacije ili termoakumulacijona peć aplikacije, u svim drugim slučajevima je mnogo lošija situacija sa koeficijentom korisnog dejstva i toplota je nešto što je neželjeno. Ok, dakle, ja sad imam koeficijent korisnog dejstva koji sam dobio koji je 100%. Neviđeno dobar rezultat. Dakle, to je nešto baš što nisam očekivao da će bude tako dobro. Druga stvar je, hajde da vidim sada kako mi od duty ratio zavisi srednja snaga grejača. Srednja snaga grejača, to moram da obrišem tablu malo i sad ćemo to da uradimo. Ok, imali pitanja? Žao mi je, ali sad ja moram da brišem tablu. Zastarala tehnologija. Koja do duše vama pruže mogućnost da razmislite malo i postavite pitanje. Ne možete da postavite pitanje, ali možete da razmislite malo o ovome što sam pričao. Dakle, mene sada interesuje kako od ovog duty ratio zavisi srednje snage na grejaču. Odnosno, kako od srednje snage na grejaču, koja mi je potrebna da bih održavao temperaturu između te minimalno i te maksimalno, zavisi duty ratio. To je sad okrenuto pitanje. Još jedna stvar.
Zaboravio sam da vam kažem, crtao sam vam prenosnu karakteristiku, ovde je bila vašeg termostata. Šta je termostat? Termostat je komparator sa histerezisom. Ulazna veličina mu je ovde merena temperatura, izlazna veličina mu je stanje prekidača, uključen ili isključen. To je to. Dakle, vidite šta vam je moć abstrakcije. Komparator sa histerezisom iz analogne elektronike sada se ponovo vraća u formi koja je mnogo veća od komparatora sa histerezisom, zove se termostat u drugoj aplikaciji, međutim, funkcionalni opis, jednačine, ideja je potpuno ista kao za bilo koji komparator sa histerezisom. Ok, osušila se valjda tabla i sad kako ću da nađem PR? Veliko PR, je jednako 1 kroz T puta integral od 0 do T, dakle to je srednja vrednost. Nisam to napisao, neka bude PR od T dT. A to mi je inače jednako malo PR srednje. To mi je definicija srednje vrednosti. Dakle, x srednje vam je jednako 1 sa T integral od 0 do T od x od tau, gde ne mora tau, može dt, zato što je t veliko. To je to. Dakle, ovo je definicija srednje vrednosti. Mi ćemo se jako često baviti time i jako često ćemo u energetskoj elektronici računati srednju vrednosti. Dakle, koliko je pr? Pr je jednako. 1 kroz t. Onda, integral. Što bi ja računao integral? Evo mi ga imamo ovu površinu ovde. Kolika mi je ta površina? Ta površina mi je 2300 vati. Dakle, to mi je 2300 vati, pošto nisam pisao u opštim brojevima da je ovo neka bude veliko VR, ovde će da bude veliko, pardon, ovde će bude veliko PR, ovde će bude veliko IR, dakle, ovo vam je, čekaj, napišemo da sad to, umjesto 2300 vati, to će da bude VR puta IR, puta kolika je površina, kolika je osnovica, evo je ovde osnovica, ona je dTS. Puta dTS. Ovo TS je period. Ja sam ga označio ovde sa TS. Evo i ovde da označim sa TS. I to je to. Ovo u opštim brojevima može da bude TS, ne mora da bude TS. The point is da se TS i TS skrate i imate da je PR srednje snage disipacije VR puta IR puta D. Puta duty ratio. Odnosno, u konkretnom slučaju imat ćete PR. Snagu na grejaču koja je 2300 vati puta duty ratio. Što više uključen, to više snage. Maksimum vam je, ne rekao vam, ovde, D plus D prim je jednako 0. D može da se kreće između 0 i 1. Isto tako, D prim, koji je jednako 1 minus D, D prim može da se kreće između 0 i 1. Ovde je čak lepo da napišete naopako D je 1, veće ili jednako d prim, što je veće ili jednako 0, zato što se d i d prim sabiraju do 1, dakle d plus d prim je jednako 1, d plus d prim je jednako 1, pa kad napišete ovo i kad napišete ovo, šta je sa flomasterom, ovo sam kupio neki koji ne valja, dakle, imate osjećaj da kada jedan raste, tada drugi opada. Dakle, to je to. Vi sad imate linearnu kontrolu. Snaga na izlazu, snaga na grejaču, vam je direktno proporcionalno duty ratio. To je to. Koliki će vam duty ratio biti kada ostavite stand-alone boiler tokom noći? Zagrejala se voda, to je to. Duty ratio će samo da vam pokriva gubitke koje vam pravi boiler. Da nadoknadi onu toplotu koja je izašla kroz lošu izolaciju, kroz takvu kakva je konačno dobru izolaciju boilera napolje, da biste održali temperaturu vode onako kako treba da bude između te minimalne i te maksimalne. To je to. Dakle, ovo vam je linearna regulacija. Ok, šta je ovde bolje u odnosu na stabilizator sa rednim tranzistorom? Koeficijent korisnog dejstva. Koeficijent korisnog dejstva ovde savršen, imate 100%. Šta je mana? Kada vam se uključi termostat, možda vam neko svetlo blinkne negde u stanu. Zašto blinkne? Zato što je naglo uključen veliki potrošač. Rasipne induktivnosti mreže, otpornosti u mreži, dovode do toga da kada naglo uključite prekidač, ili naglo uključite ne prekidač, nego potrošač, prekidač se uvek uključuje naglo, dakle, kad naglo uključite potrošač, da vam malo padne napon. Zašto on padne? Pa, kontinualni pad napona bi bio usled otpornosti u mreži, obično to nije veliko.
ali ono što je uzrok kratkotrenog pada napona, to vam je induktivnost, rasipna induktivnost mreže. I onda kada naglo uključite negde potrošač, dok ta induktivnost ne napumpa struju na koliko treba da bude, malo ko vam napon padne na svim potrošačima koji su tu u blizini. I to je to. I na ovaj način funkcioniše boiler. Kakve veze boiler ima sa našom pričom? Pa ima sa našom pričom, da kažete ovako, čekaj, mislim, ovo je dosta dobro, obećava. Kako to obećava? Obećava na način koji kaže da ja imam koeficijent korisnog dejstva od 100%. Da li bih ja mogao na neki način da ovu tehniku primenim za napajanje elektronskih uređaja? I sad ćemo da vidimo šta moramo još da doradimo da bi elektronski uređaji mogli da koriste ovo i da rade sa koeficijentom korisnog dejstva 100%. Dakle, dijagrame ste imali ovde, ja sam ih upravo obrisao. Ali jasno vam je o čemu je reč. Ovde imate Vin, sada imate prekidač. I ovde imate potrošač. E, sad vidite. Ovde ja ne mogu da koristim potrošač koji je strujni izvor. Zašto? Zato što strujni izvor hoće stalno struju kroz njega da teče. Zato ću sad da stavim otpornik kao potrošač. I sad, moj cilj je da postignem uz pomoć prekidača ono što sam ranije postizao sa Vin, redni tranzistor. Dakle, evo ga redni tranzistor. Evo ga ovde otpornik R. Dakle, mogu li ja kako da bez gubitaka na tranzistoru napravim istu stvar sa prekidačem? To je ideja energetske elektronike. I cela priča energetske elektronike se vrti oko samo ove trivialne ideje. Zašto? Ideja je da ne koristim disipativni element, to je bipolarni tranzistor, nego da koristim element koji je prekidački, preko je prekidač, termostat, šta god bilo, koji ima disipaciju koja je jednaka nuli. Jer šta su karakteristike prekidača? Setimo se, kad je S jednako 1, VS jednako nuli, kad je S jednako 0, i S je jednako nuli. Dakle, evo ga ovde i S, evo ga plus minus VS. Pa kako god okrenete, VS puta IS je jednako 0, jer je S ili 0 ili 1, pa u svakom slučaju jedna od ove dve promenljive koje se množe je 0, pa vam proizvod ispadne 0, pa vam je disipacija trenutna, PS jednaka nuli, pa vam je srednja snaga disipacije jednaka nuli. I ako imate samo prekidač u kolu, gubitaka u kolu nema. Dakle, to je dosta dobra stvar, dosta dobra osobina. Dakle, da li su realni prekidači takvi? Kako ćete to da ustanovite? Pa evo ovako. Dakle, uzmite, ups, imate ovaj prekidač kojim sam ja upalio svetlo, ugasio svetlo. Stavite ruku na njega. Je li on vruć? Nije. Ako nije vruć, nema disipacije. On je vrlo blizak idealnom prekidaču. Disipacija na njemu je vrlo bliska nuli. Ok, a sad šta je ovde problem? Problem je tome što ovo za boiler radi posao. Šta sam, malo greje sada, malo ne greje sada, big deal. Ali ako imate telefon i taj telefon prekida vezu svakih par milisekundi, ne možete da razgovarate. Ako imate računar kome uključujete i isključujete napajanje, taj računar ne radi dobro. Ako na ovaj način regulišete intenzitet svetla kod termogenih sijalica, nikakav problem. Kod termogene sijalice, vama svetlo koje vi proizvodite, je proporcionalno temperaturi. Dakle, ona tako radi od čuvenog teorijskog prikaza Maxa Plancka. Mislim, znate cijelu priču kako je Max Planck došao do toga, do kvantne teorije. Bio je projekat ministarstva koji je bio šparen, odnosno štednja. Dakle, ideja je bila da se napravi energetski efikasnija sijalica. I onda je bilo pitanje proučavanja zračenja crnog tela, odnosno tog termogenog, temperaturom izazvanog zračenja i korak po korak modelovanjem toga dođu smo do kvantne teorije koju nismo očekivali. Dakle, to očigledno nije moglo u gantogram realizacije projekta da uđe, jer to je bilo slučajno otkriće. Dakle, niko nije očekivao da će na to da nađe, pa je naišao i protumačio. Dakle, meni sad interesuje, mogu li ja na neki način da obezbedim konstantnu struju i napon na potrošaču, da mi se ne resetuje računar svaki čas, da mi se ne prekida telefonski razgovor svaki čas, a da koristim prekidač. Dobro, može. Ne, prvo stavim. Dakle, ovo ispada, zašto ispada? Zato što ovaj ispada jer ima disipaciju na sebi. Prva stvar je, kaže ovako, ja uzmem ovde, stavim napon Vin, i ovde imam prekidač. On će da šljoca, šljoca, šljoca i imam ovde otpornik R. Na tom otporniku hoću da držim V out. Kaže ovako, ja ću da uzmem da primenim filter. Ovde uzmem i stavim veliki kondenzator C. I sad kad vi isključite prekidač, to je sasvim u redu.
Dakle, kad isključite prekidač, V-out će biti napon na kondenzatoru i sve će da odlično funkcioniše. Nikakav problem. Međutim, problem je šta se događa kad uključite prekidač. Kada uključite prekidač, ovde će da vam proleti ništa drugo nego na elektrisanje koje je C puta delta V out, delta V out, promjena izlaznog napona, puta delta od T. Setite se onoga što sam vam pričao kod analogne elektronike, da delta impuls, kada je struja u pitanju, nosi na elektrisanje, ono je C puta delta V out. Poslednje što želite jeste da vam beskonačna struja prođe čak i kroz ovo, čak i kroz termostat. Što se tiče tranzistora, prekidačkih, MOSFET-ova, kad krene beskonačna struja da prolazi kroz njih, oni vrlo lako završe, ja sad još malo iskoristimo prednost u laboratoriju. Šta se desi? Stevi Goluboviću hvala, hvala Stevo. Kada beskonačna struja prođe kroz tranzistor, tada se desi, čekajte, uvidite ovo. Dakle, ove rupe ne bi trebale da postoje, to je jedna lepa pločica bila od IGBT-a, od jedne klime, ili se desi ovo. Hvala Stevo. Dakle, raspadne se, eksplodira, tranzistor je crkne tranzistor i to je to. A ovo je ispravan grec. I ovo nije to, ovo je za deo ispravljača. Odlično. Maži, hvala. Dakle, šta je poenta? Ovo će da vam spali tranzistor. Osim toga, šta ste postigli? Napunili ste na V-in kondenzator, pa onda isključite prekidač, pa to pada, pa onda ponovo uključite, imate veliki ripple, veliku talasnost izlaznog napona. To naravno nikako ne valja, nema šta da vam pričam o tome. Kako ja to mogu da filtriram? Čekaj, ovako, sad ću ja da uzmem, pa ću da umirim celu struju. Kako ću da umirim celu struju, plus Vin, uzmem ovako i umirim tako što ovde stavim prekidač. Pa kažem, ovo ne može, sad imam kalen. Kroz taj kalen prolazi struja IL, ona je mirna, ne može da se naglo menja, tako. Ovdje imam kondenzator C i ovdje imam kondenzator V. Plus, minus, V. I sad šta se događa? Ja kad uključim prekidač, teče struja kalema, ok, sve u redu, i neće biti nikakvog direktnog impulsa struje, je li tako? Uključim prekidač, struja kalema počne da raste, sve u redu, vi dopunjavate kondenzator mirno, nikakvih naglih promjena na elektrisanje na kondenzatoru nema. To u redu. Dakle, problem uključenja prekidača sam ovim rešio. Dakle, uključenje prekidača je sada ok. Međutim, nastaje problem sa isključenjem prekidača. Jer kad isključite prekidač, šta će da se desi? Struja kalema treba trenutno da padne na nulu, ok? A do čega to dovodi? Kaže ovako, ovo ovde mi je struja kalema, i ja. Ovde te. I prvo je struja kalema bila neka veliko i jel, i onda mi je naglo pala na nulu jer sam isključio prekidač. Dobro. A kako mi izgleda napon na kalemu, VL? Kao što znate, VL je jednako L, D i L po DT. Dakle, šta ćemo da imamo? Prvo smo imali konstantnu struju, pa je bio napon 0. Posle imamo konstantnu struju, koja je 0, pa imamo napon 0. A šta se desilo među vremenu? Aha, pa tu je nastao mali problem. Dakle, došlo je do promjene fluksa. Koliko je promjena fluksa? Delta phi. I jednak ili delta lambda, kako god hoćete. Ovdje napišem po Bobu Eriksonu kao delta lambda po Flux linkage-u. Delta lambda je jednako L puta delta I, L, što je jednako L puta, struja na kraju je 0, puta minus I L, minus I L. Dakle, ovdje ćete da imate, dakle, to je jednako minus L I L. Dakle, šta imate ovde? Imate direktni impuls. A to je direktni impuls napona. Imate beskonačan napon. A taj beskonačan napon je L, nosi flux linkage L puta delta I L, to je L puta veliko I L. Dakle, šta je sad problem? Problem je što ste zamenili direktni impuls struje za direktni impuls napona. A šta će da vam napravi direktni impuls napona? Nemojte ponovo da vam vadimo one spaljene tranzistore. Isto što i direktni impuls struje, čak i još brže, čak i još lakše. Dakle, svaki put kada sam imao direktni impuls napona, oni su mi pravili mnogo veće vatromete nego direktni impuls struje. Ako sa strujom još i možete da se izborite na neki način, ali kada vam krene da varniči tranzistor, nastane ogromni problem. Dakle, očigledno imamo problem. Sa dodavanjem kondenzatora napravili smo problem uključenja.
Sa dodavanjem kalema smo rešili problem uključenja, ali smo napravili problem isključenja. Kod samog kondenzatora mogli ste da isključite kad god ćete, nikakvi problem nema. E, kako se to reši? To se reši tako što, hop, evo se ovde, ovde je drain, ovde je vaš prekidač, S. Onda, ovde je vaš kalem, L. Ovde je vaš kondenzator, C. A ovde je vaš potrošač, neka za sada bude R, plus minus VA. Ok? Šta kaže sad 34, dobro smo. Šta je problem? Problem je što kad isključite prekidač, nije imalo gde da teče struja kalema. Kako ću da obezbedim da struja ta kalema teče? Tako što ću da dodam ovde još jednu diodu. I onda ću ovde da ju uzmem. Prema tome, kad je uključen prekidač, dioda je nužno inverzno polarisana, zato što je Vin pozitivno, prema tome, dioda D je ofnuta. I imam šemu koja je prikazana gore. Ovo se uključeno prekidačem. Struja kalema polako raste, dopunjava se kondenzator, to ide prema potrošaču, sve vedno. Kada isključite prekidač, struja kalema može da prolazi kroz diodu. I ona, dioda vam limitira napona kalema. To je dosta važna stvar. Na ovaj način ste dobili prvi konverter. Taj konverter se zove buck konverter i on je toliko zaslužan za ovu nastavu da ću ja sad ovde da ga nacrtam i da ispričam neke stvari još i onda posle toga idem, da mi ne bi zakačali na fakultetu. I ja vas. Dakle, buck konverter. Neko mi je rekao da nešto nije, to je sa dvojke bilo, nešto nije oštra slika, jeste činjenica da nije oštra slika jer suviše malo rastojanje, autofokus hvata neku sredinu i tako dalje, tako dalje. Ako imate problem, javite da gledam da rešavam problem, neću da ga rešavam ako nije nastao. Buck konverter ili, ja sam obećao da ću prozivati energetičare i ne samo energetičare, a i to ste mogli da vam nisam obećao da očekujete od mene, kako oni to zovu? Oni, nasuprot stranim rečima koje ja koristim, koje se zovu buck konverter, koriste isključivo srpske reči i to zovu čoper spuštač napona. Ok, dakle, čoper spuštač napona. To, mislim, bilo kome kažete u Srbiji i odmah znam o čemu reč. Da je pitanje buck konverter. Kako izgleda buck konverter? Buck konverter izgleda ovako. Ovde imate Vin koji nije deo konvertera. To je nešto što napaja konverter. Onda imate prekidač S. Onda imate jednu diodu D, oko koje će biti još jako puno reči. Onda imate jedan kalem L i L. Ovde imate jedan kondenzator C koji ima svoju struju i C. I ovde imate potrošač. Za razliku od Boba i Makse, ja ću da koristim za potrošač struju i out. Zašto to tako? Biće reči, meni je tako jednostavnije sa jednačinom, a ovde je izlazni napad i out. I ovo je buck konverter. To je jedan uslov. Kako smo mi ovde radili? Vidite šta je bio problem. Dakle, prvo smo krenuli od linearnog stabilizatora napona. Taj linearni stabilizator napona je imao osobinu da ima loš koeficijent korisnog dejstva. Da bismo to popravili, ubacili smo prekidač na mesto tranzistora. Ali, prekidač na mesto tranzistora pravi prekidni napon na potrošaču. Šta moram da uradim? Moram da isfiltriram taj napon na potrošaču. Kako ga filtriram? Pa ajde, počnemo sa prostim kapacitivnim filtrom. Ok, super, ali kad uključujem taj filter, bam, imam suviše veliku struju, imam Dirakov impuls struje koji će mi spaliti prekidač, ne valja. Kako ću da umerim Dirakov impuls struje? Tako što ću da dodam kalem. Ali kada dodam kalem, imam drugi bam kada isključujem prekidač. Kada isključujem prekidač, imam Dirakov impuls napona. E sada da sklonim taj Dirakov impuls napona, dodam jednu diodu. I pogledajte šta se desilo. Vi ste od šeme jednog bojlera došli do šeme koja ima kalem, koja ima kondenzator, koja ima diodu. I to je to. Ovo je uobičajen način u energetskoj elektronici. Vi šemu komplikujete da biste dobili neku funkcionalnost. Vi rešavate jedan problem dodavanjem jedne komponente. Ta komponenta napravi problem, onda dodate drugu komponentu. Ta druga komponenta napravi drugi problem. Onda dodate treću komponentu i nadate se da kada sve te komponente složite, više neće biti problema. I to je problem kod energetske elektronike. Kola imaju tendenciju da se jako komplikuju, jer vi stalno, to je kao ono sa lekovima. Dakle, dobijete jedan lek, ali taj lek vam popravi jedno, pokvari 10 drugih stvari. Onda za svaku od tih 10 drugih stvari dobijete još po dva leka, što je ukupno 20 lekova, koji opet imaju svoje stvari koje kvare, i tako lekovi, količina lekova koje dobijate divergira. Jednostavno, ne morate više ništa da jedete, možete samo da pijete lekove. Dakle, to je to. Tako vam funkcioniše energetska elektronika.
ovo je buck konverter. Za buck konverter, šta nam je karakteristično kao i za sve konvertere? Koje su komponente poželjne? Dakle, da komponente i ne komponente. Da komponente svakako prekidači. Da komponente svakako, ups, ne crta se ovako, diode. Dakle, prekidači i diode od poluprovodničke komponente. Ne komponente su bipolarni tranzistor ili MOSFET-ovi, dakle, bilo šta što je u nečemu što je ekvivalentno direktnom aktivnom režimu. Ili MOSFET-u u zasićenju. Dakle, evo ga MOSFET i ako on u zasićenju, tada isto on ne dolazi ovdje. Onda, koje su komponente? Da, možete da koristite nedisipativne komponente, kao što su kondenzatori i kao što su kalori. Koje komponente ne dolaze u obzir, dakle ne želite da ih imate, to je otporno. E sad ima još nešto. Kod obrade signala, za obradu signala koristi se ovo, koristi se ovo. Koriste se otpornici, koriste se kondenzatori kod obrade signala, ali se ne koriste kalemovi. Kalemovi su skupe, teške, komplikovane za projektovanje komponente. U energetskoj elektronici, na vašu veliku žalost, morate da koristite magnetske komponente. I one su dosta važne u energetskoj elektronici. Bilo kao kalemovi, bilo kao transformatori za galvansko razdvajanje. Tako da ćemo morati da se malo vratimo i da se upetljamo u magnetiku. Dakle, komponente koje su da za energetsku elektroniku su one koje imaju P srednji koji je jednako nula. Zašto su one dobre za konvertere? Zato što na taj način dobijate koeficijent korisnog dejstva koji teži 1. A ove komponente koje disipiraju, koje imaju P srednji, koje je različito od nule, su ne. Dakle, to je ono što ne želite da imate u konvertere. Gde je vaš konverter? On počinje ovde, završava ovde. Ovde mu je i out, ovde mu je plus, minus, sve i to je to. Još neki napad. Kako označavamo komponente? Koliko još imamo? Još par minuta. Dakle, imate prekidač, evo ga prekidač, njih ćemo obično da označavamo s S, oni imaju struju i S i plus, minus, S. Onda imate diode, evo je ovde dioda, jedna obična dioda, i logično njena struja i D se označava ovako da bi ta struja bila stalno pozitivna. Međutim, vrlo često mi označujemo neusaglašeni referentni smer dioda, za napon dioda. Dakle, V, D, vodite računa, jer niko neće da vam kaže ima minus 200 volti na diodi, nego pitanje je, koliko ti na diodi 200 volti? Dakle, morate da pazite, već imate priličan napon. Taj 200 volti sigurno nije napon direktne polarizacije diodi. To je napon inverzne polarizacije diodi. Dakle, kod dioda uobičajeno je u energetskoj elektronici da koristite neusaglašene referentne smerove struje napona. Što se tiče kondenzatora, evo ih kondenzatori, evo ga ovde IC, evo ga plus minus VC, i on ima karakteristiku elementa da je IC jednako CDVC po DT. I imate kalemove, evo ga ovde jedan kalem, koji ima ovo, ovo, i ovde će da bude IL plus minus VL, i njegova karakteristika elementa je DVL jednako LDIL po DT. Ovo možete da kažete da je IC jednako DQC, po dt, odnosno izvod na elektrisanje u kondenzatoru po vremenu, a dualno tome vl je jednako d lambda l, izvod fluksa kroz taj kalem, magnetskog fluksa, po dt. Ovo vam je Faradejev zakon, a ovo vam je jednačina kontinuiteta. I to je to. I ovo će biti dosta važne jednačine za kasnije, zato što meni je flux linkage, dakle fluks koji je u kalemu, jedna mera koliki je taj kalem. Na elektrisanje koje je u kondenzatoru mi je isto nekakva mera koliki je taj kondenzator. Dakle, to su neke veličine koje ćemo povremeno ubaciti u priču i nešto ćemo raditi sa njima. Ono što je sledeća tema su volt-second balance, dakle volt-second balance i ampere-second balance, o kojima sam vam nešto pričao i na analognoj elektronici. I tu ću da počnem sa sledećim predavanjem. My point, šta je ovo ovde? Ovo vam je seckalica, prekidač i dioda. Oni vam proizvode napon ovde koji će biti napon kao na bojler ovde. A šta vam je ovo ovde? Ovo ovde vam je L filter. A zašto sam vam to pričao? Pa sjetite se analogne elektronike. Ja sam na analognoj elektronici vas detaljno gušio sa L filtrom. Razlog nije toliko velika primjena u analognoj elektronici, jer danas signalna elektronika nikako ne želi da vidi kalem. Razlog zašto sam vas ja toliko gnjavio sa L filtrom u
analognoj elektronici jeste što će vam se on javljati u bezbroj primjena u energetskoj elektronici. 90% svih konvertora energetske elektronike, tu negde, neke moje osjećaje, ima na izlazu L-filter. On ima mnogo dobra svojstva sa tačke gledišta upravljanja i sa tačke gledišta filtriranja i zbog toga ga svi vrlo rado koristimo. I zato mi L-filter bio toliko zastupljen u predavanjima iz analogne elektronike. Crkoh ja, crkoh ste vi, to je bilo sve za drugi čas. Nadam se da vam primer sa bojlerom je bio blizak. A sebi želim brzu i laku zamenu grejača i malo kamenca u bojleru. Stop.